Novi sporazum o reprogramu duga za struju koji građani i preduzeće mogu da sklope od 15. avgusta naišao je na veliko interesovanje kod građana, kaže direktor privrednog društva Jugoistok Igor Novaković. On dodaje da je zbog toga na šalterima postavljeno još 80 računara, kako bi svi zainteresovani mogli da sklope ugovor. Direktor za poslovni sistem Bratislav Džombić veliko interesovanje objašnjava boljim uslovima u odnosu na prethodni reprogram. Džombić očekuje da će u novembru odziv biti najveći, jer je rok za sklapanje ugovora 30. novembar. Mi u stvari imamo iskustvo da se uglavnom interesovanje pojačava pred kraj reprograma, ali mislim da će interesovanje biti dobro, zato što su uslovi ovog puta mnogo bolji nego u mesecu martu i mesecu aprilu. Dug se može platiti i do 120 rata, ali će se otpis starog duga proporcionalno smanjivati u zavisnosti od broja rata. Za vreme važenja sporazuma na neizmiren dug se ne obračunava kamata. Postoji procentualni otpis dela dugovanja u zavisnosti od dužine trajanja reprograma. Ukoliko se isplati jednokratno, znači sve odjednom, 40% dugovanja se otpisuje. Ukoliko se isplati na godinu dana, 35% i tako dalje, do 10 godina gde je nažalost ne postoji otpis kamate, ali otpis dela dugovanja, ali se ne obračunava kamata. Na rate mogu plaćati i oni protiv kojih se vodi sudski spor za naplatu potraživanja, uz uslov da kupac nadoknadi troškove postupka u celini.